Da, da. Ti, što dole. Dole, ti, dole. Što gledaš mene, a ja gore. A to je s razlogom, znaš. Ja sam mnogo bitan. Ja sam mnogo bitan, ja sam neko. Ja sam riječima. To mi je jedina kvaliteta da pričam. Jak sam ogovaranjem. Jak sam pisanjem. Jak sam ili jako sam sa spletkama. Ništa drugo nemam u životu. Jedino imam jezik koji palaca i priča. Jaka sam osoba samo da bi nekog zeznuo. Da bi ponizio nečiji uspjeh. Da bi ponizio nečiji san. Jes, priznam, jaka sam osoba samo na jeziku. A ja, ne mogu ja da gledam vas. Vi uspjeli, a ja nisam. Meni u životu preostaje samo da pričam. Ništa više. Zakasnio sam na sve vozove svijeta. Na sve vozove svijeta sam zakasnio. Ja kao osoba. Na sve okasne. Na sve zakasne. Bavio sam se tuđim životom. Bavila sam se tuđim životom. Nisam imala kad da se bavim svojim životom, nego sam se bavila vašim životom. Tako isto ni ja nisam imao kad da se bavim svojim životom. Bavio sam se tuđim životom. A moj život više nije vrijedan. Izgubio sam ga na nekim glupim kafama sa pogrešnim ljudima. Ah, šta ćeš? Sad mi je jedino preostalo da vaše snove rušim. Da pričam. A jes, godine me stigle. Jak sam samo na riječima. Nije mi više 10 godina. Sad mi je 18 godina. Sad mi je 28 godina. Sad mi je 38 godina. Sad mi je 48 godina, sad mi je 58 godina i sad mi je kraj života. Proveo sam život ni u čemu, ni za to, ni za što. Gledao sam tuđe snove, gledao sam ljude kako su ostvarivali svoje snove, dok sam ja ovaj život, a kako reći, protračio gledajući u vas, kako vi to. A ja nisam imao snage ni hrabrosti da budem to što vi jeste. Ja sam uvijek bio na ovoj visini, pametniji od vas. Ja sam uvijek bila na ovoj visini, pametnija od vas. A u stvari, da mogu nekako vratiti vrijeme, ali mi ne da ponos, ja bi bio. U nekoj ravnici sa vama, ali mi ne da ponos. I tako ću umriti. Jer ja hoću da budem na visini. Ja hoću da budem neki level pa nazad. Hoću da budem pametan. Hoću da budem pametna. Iako jedina knjiga koju sam uhvatila u ruke, čitanka iz prvog razreda. Ja hoću da budem na visini. Ja hoću da budem neko. Nazad. Na silu. Ja to hoću. Jer meni ništa drugo ne preostaje u životu nego da se vratim u ono vrijeme kad sam imao 15 godina. Kad sam imala 15 godina. Hoću da se vratim u to vrijeme. Ja najpametnija i ja sve znam. Niko drugi ništa ne zna. Samo ja znam. Samo sam ja znao. A vi nemate pojma. I tako. 15, 25, 35, 45, 55... Prođe život. E sad, ko je lud na kraju krajeva? Ovi što pričaju ili ovi što šute? Ovi što ostvaruju ili ovi što su ljubomorni na one što nešto ostvaruju? A ja sam opet na nekoj visini. A nažalost, moja generacija je nestala. Ja sam sama ostala. Ja sam sam ostao. I dalje na nekom kursu ljubomore. Znaš kako, krivo mi.
drugi imaju bolja auta, a ja jadna nemam. Nisam imala kad da zaradim sebi za auto. Nisam imala snagi. Nisam mogla ostaviti internet. Nisam mogla ostaviti tračeve, kafe. Sve me interesovalo. Tuđi život me interesovalo. I vrijeme je prošlo. Ja sam ostala sama. A ja nisam htio, bolan, ništa. Ničiji savjet ja nisam htio. Na kraju, ja sam ostao sam. Jer svi su nešto, a ja sam niko. Jesu ovo zapratan za ne? Monolog. Živite svoj život. Svoj. Ničiji drugi. Svoj život. Nikad nemoj ljude gledat sa neke visine. Ako ne možeš nekoga na ovom svijetu da usrećiš, da napraviš toj nekoj osobi da bude ponosna što te poznaje, onda ušut, budi čovjek prije svega. Ljude gledaj iz jednog pravca, evo ovako, baš ko što ja držim ovaj štap. Budi u ravnici sa svima. Niko nije visočiji od nekog, svi smo mi isti. Samo neko bolje glumi. Gledaj svoj život, nemoj gledat tuđe živote. Svoj život gledaj, svoj film goni. Sve je ostvarivo. Vjerujte mi, baš sve je ostvarivo. Samo moraš zapiti u nas, sestro. Moraš zapiti. Morate svi zapiti u ovom životu da bili neko. Nemojte zapinjati ovaj, ono, onaj, ovo. Odmakni se iz tog društva. Ti imaš svoj film. I gradi svoj film. Nemoj da ovo bude što sam pričao par minuta, da to bude tvoj život. Živi svoj film. Živi svoj život. I pravi svoj uspjeh. Jer ja vjerujem u tebe. I moraš vjerovat sam u sebe da ti to nešto možeš. Možeš. Vjeruj mi, narijeć da možeš. Jednostavno. Samo gledaj svoja posla. Lijepo zdravo.